veoma važan trenutak za Crvenu zvezdu. Mirko Ivanić je odigrao poslednju sezonu fenomenalno, počeo je i ovu sezonu onako kako je igrao i prošlu. Bio je u mnogim utakmicama ključni igrač Crvene zvezde, davao golove, nameštao golove i Crvena zvezda je ovim pokazala da narednih godina računa na Ivanića i narednih godina također računa i na dobre rezultate. Ja sam srećan što sam produžio ugovor. Dogovorili smo se mi još mnogo ranije da potpišemo i da nastavimo saradnju do 2025. godine. Uspeli smo nekako da uhvatimo sada pravi trenutak posle svih ovih utakmica i jedva čekam da nastavim dalje gde sam stao. Veoma važan gol, jer je utakmica bila, videli ste, takva kakva jeste. Mića je postigao gol koji je mogao da nam donese i pobedu. Nije bila pobeda, bilo je nerešeno, ali svakako jedan veoma važan bod koji će nam mnogo pomoći, verujem, na putu ka prvom mestu u grupi. Pa naravno da je podsticaj, mislim, veliki, ali opet kažem, mi smo se dogovorili mnogo i pre ovog gola, tako da jako sam srećan i zadovoljan i opet kažem, čekam da nastavim da treniram, da se pre svega odmorim posle ove napore utakmice i da nastavimo da pobeđujemo već od nedelje. Očekujem da bude onakav kakav je bio prošle sezone i onakav kako je započeo ovu sezonu. Postavio sam sebi neke visoke ciljeve, pokušat ću da ih, da kažem, da pobedim sam sebe u tim ciljevima. Vredno radim svaki dan i nadam se da ću biti još bolji. Pa nisu još uvek svi čestitali, pošto još uvek ne znaju svi da je to danas, tako da neki su imali oporavak, neki treniraju, vratno će sutra čestitati.